Pinokio. Bio jednom jedan stari drvodelja po imenu Đepeto. Živeo je tiho i povučeno na kraju ulice u trošnoj kući. Po ceo dan bi deljao drvo i pravio razne predmete koje su ljudi od njega poručivali. Đepeta su svi voleli. Bio je dobar komšija koji bi svakome pritekao u pomoć. Iako omiljen, Đepeto ipak nije bio srećan i često je tužno uzdisao. Živeo je potpuno sam. Nije imao decu, zbog čega je mnogo patio. Ponekad je zamišljao kako bi to izgledao kada bi imao sina. Kada bih imao sina, naučio bi ga svim dobrim i lepim stvarima. Vodio bi ga na pecanje i naučio kako se prave korisne stvari od drveta. Uveče bi ga ušuškao u krevet, pričao mu priče i dugo posmatrao kako spava. Maštao je usamljeni Đepeto. Živeći tako sam sa tužnim mislima, jednoga dana uzeo je veliki komad drveta i rešio da napravi lutka. Dugo je cepanicu vrteo po rukama, a onda konačno odlučio kako će da izgleda. Radio je nekoliko dana, tako reći danonoćno, kako bi lutak bio savršen. Svoj neobični rad dovršio je jedne noći pod svetlom dotrajale sveće. Divan je. Zadovoljno ga je pogledao majstor Đepeto. Napravio je drvenom lutku čak i kapu od vekne hleba i šareno papirno odelo od starih novina. Bio je oduševljen. Nekoliko puta je podizao to neobično drveno stvorenje, okretao ga i zagledao sa svih strana, pa mu se potom obrati kao da je živ. Zvaćeš se Pinokio, tiho reče starac i tužno uzdahnu. O, Pinokio, kad bi barem bio pravi dečak. Pa odloži lutka na staru fotelju pored kreveta, ugasi sveću i zaspi. U tišini noći sve to čula je dobra vila. Došla Đepetu u san, te mu ovako rekla. Dobri moj Đepeto, mnoge si ljude usrećio, a ja sam odlučila da sada tebe učinim srećnim. Imaćeš sina. Osmehnu se vila i svojim čarobnim štapićem nežno dodirnu lutku. Probudi se, Pinokio, dajem ti dar života. I gle, Pinokio istog trena skoči na noge, poče da hoda, pa da skače i na kraju da se prevrće od radosti što je živ. Dobra vila mu reče, upamti, ako budeš hrabar, iskren i nesebičan, jednog dana postaćeš pravi dečak, a ne samo drvena lutka koja se pokreće. Pored vile sedeo je njen verni pratilac Cvrčak. Tada se vila okrene prema Cvrčku i poveri mu važan zadatak. Dragi Cvrčku, ti si mudar stvor. Zadužujem te da pomogneš Pinokiju da nauči da razlikuje dobro od zla. Zavetova ga dobra vila. Te iste noći Đepeto se probudi začuvši neku lupu i lomljavu po kući. Otvori oči zbunjeno i vide stvari kako lete po sobi, kao da ih neko baca, igra se sa njima i ispušta ih uz zaglušujući tresak. Kad je protrljao snene oči i malo bolje pogledao oko sebe, nije mogao da veruje. Pinokio je bio živ. Drveni lutak kojeg je prethodnih dana sa ljubavlju stvarao, trčao je po sobi skačući i prevrćući se.
Bacao je po kući sve što mu je dospelo pod drvene ruke, veselo poskakujući nakon svakog treska stvari o pod. Dobri Geppetto veoma se iznenadi kad je video da je njegov drveni lutak živ, ali mu je radost pomutila tolika lomljava. Zašto razbacuješ stvari po kući? Zar si nešto ljut? Upitao je tiho Geppetto, ali ga Pinokio nije ni čuo ni video. Hej, momče! Viknu malo glasnije Geppetto, a Pinokio se trgnu. Ja nisam momak, ja sam lutak. Nasmejao se Pinokio, pa u pravcu Geppetta baci njegov ručni sat. Dobro, lutak, nemoj da razbacuješ stvari po kući, reče Geppetto, pomalo u šoku što čuje da Pinokio ume i da govori. Smesta da si prestao, ovo je fina kuća, nije ti ovo cirkus. Šta je to cirkus? Zastade Pinokio i radoznalo upita. Cirkus je mesto gde se bacaju stvari u visinu i onda ih vešti čovek hvata. A ovo je kuća, u njoj ne bacamo stvari. Ima mnogo toga da naučiš, a ja ću ti u svemu pomoći. Blagonaklono i pokroviteljski mu reče Geppetto, pa ga uze za ruku i odvede ga do druge sobe u koju ga smesti da spava. Sljedećeg jutra u ranu zoru, pre nego što se Pinokio probudio, Geppetto ode do starinarnice koju je držao njegov komšija i tu prodade svoj stari kaput, kako bi pribavio nešto malo novca da Pinokija opremi za školu. Sa dobijenim novcem svrati da mu kupi kratke pantalone na tregere i zelenu kapu sa guščijim perom. Za školu mu je kupio bukvar, sveske i torbu. Dok je Pinokio spavao, Geppetto mu je napravio novi par drvenih klompi. Kad se lutak probudio, Geppetto mu objasni da će kao i sva druga deca ići u školu, pružajući mu torbu sa knjigama. Šta je to škola? Upita iznenađeno Pinokio. Gladan sam, jer se ta škola jede? O, ne, dragi moj Pinokio, to je mesto gde se uče mnoge korisne stvari. Objasni mu Geppetto, a Pinokio prvi put ču svoje ime pa upita. A šta je to Pinokio? Jel se to jede? Ne, zaboga, ne jede se. Nasmeja se stari Geppetto. Pinokio je tvoje ime, baš kao što je moje ime Geppetto. Vidi, konačno smo se i upoznali. Nasmeja se stari drvodelja i pruži Pinokiju parče hleba i komad sira da usput pojede i ne zakasni u školu. Zatim ga izvede pred kuću i pokaza mu u kom pravcu treba da ide da bi stigao do škole, dajući mu precizna uputstva šta treba da radi i kako da se tamo ponaša. Budi dobar i slušaj učiteljicu. Piši u svesku i uči slova iz bukvara. Sa ostalom decom se lepo igraj. Ne zaboravi da pojedeš užinu. Posle škole odmah kreni kući. Ređao je Geppetto. Tako je ostareli drvodelja Geppetto pun ponosa poslao svoga malog drvenog dečaka u školu. Ni slutio nije u kakve će nevolje to malo stvorenje uskoro upasti. Mašući mu na pozdrav, Geppetto doda. Cvrčak će ti dalje pokazati put, reče mu i još ga jednom opomenu. I ne skreći nigde, idi pravo u školu. Međutim, Pinokio je krenuo, ali u školu
nije stigao. Dok je tako koračao, a Cvrčak ga pratio skačući levo desno ispred njega po ulici, Pinokio naiđe na cirkusku šatru jakih boja, oko koje se sjatilo mnogo ljudi. Jao, šta je ovo? Tako je lepo i šareno, upita glasno Pinokio i priđe bliže. Unutra se čula vesela muzika i kad mu objasniše da je cirkus i da treba da kupi kartu da bi ušao unutra i gledao predstavu, rastuži se. Nije znao ni šta je karta, ni šta je novac, ali je razumeo da ga bez toga neće pustiti unutra. Tada mu priđe jedan klovan, pa kad mu Pinokio objasni zašto plače, klovan reče: Vidim da imaš bukvar. Ja planiram da krenem u školu kako više ne bih morao da budem klovan. Daj mi svoj bukvar, a ja ću ti nabaviti ulaznicu za cirkus. Pinokio ni jednog trenutka nije razmišljao. Šarena cirkuska šatra toliko ga je privlačila da je odmah trampio bukvar za ulaznicu. Nije čuo Cvrčka kad mu je govorio da ne treba to da čini. Pinokio, moraš u školu, a za školu ti treba bukvar, da iz njega učiš slova. Cvrčao je Cvrčak, ali se Pinokio nije odazivao. Već sljedećeg trenutka našao se na tribinama cirkuske šatre u gomili razdraganih ljudi. Širom otvorenih očiju Pinokio je gledao razne cirkuske tačke, od klovnova i izdresiranih slonova, preko majmuna do kakvih drugih životinja. Bile su tu i akrobacije na trapezu, žene od gume, ali najviše mu se svidela tačka gutača vatre. To ga je potpuno opčinilo i kada se predstava završila, on pođe u potragu za gutačem vatre, želeći da se upozna sa njim, ne bi li mu on otkrio tajnu kako izvodi tako opasnu tačku. Kad se Pinokio našao blizu njega, gutač vatre ga zgrabi za slamnatu kosu, misleći da je to jedan od njegovih cirkuskih lutaka, pa krenu da ga pakuje u kutiju. Pinokio zaplaka iz sve snage i objasni gutaču vatre ko je on. Ja sam Pinokio. Sinoć me je od drveta napravio majstor Đepeto. Prodao je svoj stari kaput da bi kupio bukvar da idem u školu, a ja sam bukvar zamenio za cirkusku ulaznicu i sada ne mogu u školu. Razočarat ću mog plemenitog tvorca. Kroz suze je jecao drveni lutak. Gutač plamena, koji je bio i vlasnik cirkusa, sažali se na njega, pomilova ga po slamnatoj kosi i reče: Nemoj da plačeš, a sve će biti u redu. Rešit ćemo taj problem. Evo ti nekoliko zlatnika, kupi novi bukvar i nastavi dalje u školu. Eto, obavezno kupi i novi kaput dobrom majstoru Đepetu, koji sigurno sada brine gde si ti. Pinokio mu se zahvali i nastavi dalje, ne znajući da su njihov razgovor prisluškivali jedan nevaljali mačak i stari lisac, koji su istog trena rešili da se dočepaju zlatnika koje je dobio Pinokio. Vidi, glupo glutka, neće ni osjetiti kad mu budemo uzeli zlatnike. Nema taj pojma šta je upravo dobio. Ako je jednom lakomisleno trampio bukvar, neće umeti da sačuva ni zlatnike. Kazao je lukavi stari lisac. Nekoliko koraka dalje, skoro na samom ulazu u školu, mačak i lisac sustigoše Pinokija. Hej, momče, povika mačak. Kuda si krenuo? Umiljato upita lisac. Idem u školu. Jel i vi idete u školu? Upita naivno Pinokio. Mačak i lisac počeše glasno da se smeju i da se valjaju po ulici od smeha.
Zašto se smejete? Upita ih zbunjeno Pinokio. Mi smo valjda ludi da idemo u školu. Mi idemo na Zlatnu poljanu da posadimo nekoliko zlatnika, pa će od njih da izraste zlatno drvo sa zlatnicima umjesto lišća i bit ćemo jako bogati. A ti idi u školu pa se muči i nikada nećeš biti bogat kao mi, reče lukavi lisac. Ja imam zlatnike. Mogao bih da ih posadim na Zlatnoj poljani. Molim vas, mogu li sa vama? Ja želim da se obogatim. Povika Pinokio, a mačak i lisac jedva dočekaše. Naravno da možeš, viknuše u glas namigujući jedan drugom. Uskoro će mrak, a to je najbolje vreme da se sade zlatnici. Ponesi ih sa sobom i kreni glavnom ulicom ka Zlatnoj poljani. Naći ćemo se na kraju ulice pa ćemo zajedno doći do poljane. Kad mačak to reče, zamaknuše iza ćoška. Smejali su se. Kako je glup i naivan ovaj lutak. Uzet ćemo mu zlatnike. Cerekali su se mačak i lisac, smišljajući već kako će omastiti brke jednim dobrim pečenim piletom koje će kupiti kad Pinokiju na prevaru uzmu novac. Noć se već spustila i Pinokio krene glavnom ulicom ka Zlatnoj poljani. I opet ga je Cvrčak molio. Nemoj, Pinokio, da ideš tamo, mrak je. Po mraku se ništa ne vidi. Uostalom, nikad nisam čuo da neko sadi zlatnike. Odgovarao ga je Cvrčak, ali Pinokio ni ovaj put nije hteo da ga posluša. Kad je stigao do kraja ulice, presretoše ga dva prerušena razbojnika, pretukoše ga i oteše mu zlatnike. Bili su to opaki mačak i zli lisac, ali ih Pinokio ni po glasu nije prepoznao. To, nažalost, nije bilo sve. Vezali su ga za drvo i ostavili su ga samog. Njegove jecaje na pustom polju niko nije čuo. Čim razbojnici umakoše, pojavi se dobra vila i oslobodi Pinokija, pa ga povede svojoj kući da zaleči njegove rane. Ispričaj mi, molim te, šta ti se dogodilo? Upita ga brižno dobra vila. Pinokija obuze veliki sram što je izneverio dobru vilu i majstora Đepeta, svog plemenitog tvorca, pa poče da priča svakojake laži kako vila ne bi doznala istinu. Pošao sam u školu i nisam ni jednom skrenuo sa puta. Baš kad sam bio blizu iz čista mira, napadoše me neki nevaljalci koji su mi prvo uzeli bukvar, a onda i novac koji mi je dobri Đepeto dao. Lagao je Pinokio. Tada se desi nešto neobično. Što je više lagao, nos mu je postajao sve duži i duži. Pinokio se uplaši, a vila mu objasni. Znaš, Pinokio, ja sam udesila da svima koji lažu raste nos, reče mu vila. Ako nastaviš da lažeš, sav ćeš se u nos pretvoriti. Pinokio tada snažno pocrvene od stida, pa panično poče da govori istinu kako bi sprečio svoju dalju bruku. Nakon što joj je do detalja ispričao celu istinu, vila se podboči rukama i reče: Nije lepo što si lagao i što si lakomisleno izgubio poverenje koje ti je poklonio tvoj dobri Đepeto. On te je, Pinokio, mnogo želeo i sa velikom ljubavlju izdeljao iz jednog komada drveta.
rekla je dobra vila. Podsjetila je Pinokija da je Geppetto prodao svoj stari kaput i pristao da se smrzava cele ove zime kako bi ga poslao u školu. Smesta idi kući, nađi majstora Geppetta i ispričaj mu šta se desilo i zamoli ga za oproštaj. Ti ne možeš ni da zamisliš koliko on brine što te nema. Vila ga još koji put prekorno pogleda, pa ga posla Geppettovoj kući. Čvrsto odlučivši da će biti poslušan svom ocu, Pinokio krenu kući. Usput srete kočiju punu razdraganih dečaka koji su se dobro zabavljali, a kočijaš ga sa širokim osmehom pozove da pođe s njima na ostrvo sreće. Pinokio potpuno zaboravi na obećanje koje je dao dobroj vili i uskoči unutra. Nije čuo dva tužna magarčića koje su vukla kola kako ga upozoravaju da ne ide. I opet nije hteo da čuje cvrčka koji je vapio za njim. Ne ulazi, Pinokio, ne ulazi! Na ostrvu sreće Pinokio i dečaci su dane provodili u igri i zabavi. Jeli bi slatkiše dok ih stomak ne zaboli i činili baš sve što im padne na pamet. Pinokiju se činilo da su njegova sreća i zadovoljstvo neizmerni. Kako su samo magarčići i cvrčak pogrešili. Dobro je što ih nisam poslušao. Ovo je najlepše mesto na svetu. Bolje je od cirkusa, govorio je sebi Pinokio. Međutim, ta zabava nije baš dugo trajala. Jednog jutra kad se Pinokio probudio, imao je šta i da vidi. Izrasle su mu magareće uši i rep. Pinokio se toliko uplašio da je brže bolje pokušao da pobegne sa tog ostrva, ali mu nije uspelo. Pojavio se jedan zli vlasnik cirkusa i uzeo Pinokija da nastupa u njegovom cirkusu. Sledećih dana Pinokija su u cirkusu izdresirali, tretirajući ga kao magarca. Učili su ga da prelazi preko zategnute žice u vazduhu, da radi kolut napred i kolut nazad, da skače kroz obruč od vatre, da vozi bicikl magarećim ušima, sve do jednog dana kada je pao skačući kroz vatreni obruč i polomio zglob. Od tada je hramao i postao je potpuno neupotrebljiv. Pošto im više nije bio potreban i nisu želeli uzalud da ga hrane, rešili su da ga oteraju. Ponižen i razočaran, Pinokio krene lagano kući kod oca Geppetta, a usput ga je pratio njegov verni prijatelj Cvrčak. Moj dragi Cvrčku, koliko si samo bio u pravu. Nisam smeo da krenem sa onim kočijašem, baš sam lakomislen. I oca sam silno razočarao. Umesto da sam otišao u školu i do sada naučio sva slova, ja se vraćam sa magarećim ušima i repom. Ja nisam dečak, nisam ni lutak, ja sam pravi magarac i nisam dostojan da se zovem sinom dobrog Geppetta. Jecao je gorko Pinokio. Kad su stigli do kuće, od Geppetta ni traga ni glasa. Kuća prazna, cepanice razbacane, Gleto i Čekić rasuti po podu. Pinokio se strašno uznemiri. Nikako nije mogao da odgonetne gde bi njegov dragi tata mogao da bude. Sede na prag kuće i ponovo gorko zaplaka. Kad eto ti odjednom dolete golub s porukom u kojoj je pisalo: Dragi moj sine, nemate danima da se vratiš iz škole i jako sam se jako zabrinuo. Ne znam gde si i da li si dobro. Mnogo mi nedostaješ. Žao mi je
što ti nisam bio dobar otac i što si verovatno pobegao od mene u svet. Krenuo sam da te tražim i da te molim da mi oprostiš. Volite tvoj otac, Geppetto. Sad su Pinokio i Cvrčak zajedno plakali. Geppetto je otišao i Pinokio ne zna gdje da ga traži. Tada mu reče Golubica: tvoj otac je seo u čamac i isplovio na more. Danima je plovio bez cilja, a onda je njegov brodić progutao veliki kit. Treba da odeš na pučinu, nađeš plavog kita i zamoliš ga da ti oslobodi oca. Pinokio se zahvali i brže bolje, iako onako hramljući, krene ka obali mora da nađe oca i baci mu se u pokajnički zagrljaj. Nije se plašio strašnog plavog kita, niti njegovih razjapljenih čeljusti. Skočit ću u njih bez straha i spasiti oca, rekao je Pinokio Cvrčku. Čim je ušao u ledenu i slanu vodu, Pinokio potone kao sekira na dno okeana. Propadajući tako zaustavi se na leđima velikog kita, baš onog koji je progutao Geppetta. Otvori usta, ti proždrljiva životinjo, uzviknuo je Pinokio, provocirajući kita koji je spavao i nije mnogo obraćao pažnju na sićušnog lutka na vrhu svojih leđa. Mrdni se malo, ti troma usporena lenja ribo! Nastavio je dalje da viče Pinokio, a kit otvori jedno oko, pa lagano zevnu, otvorivši čeljust u koju se Pinokio hitro ušunja. U mračnoj i smrdljivoj utrobi kita Pinokio istog trenutka spazi čamac i u njemu pogrbljenu figuru svog tvorca, drvodelje Geppetta. Sedeo je tužan pecajući ribu u utrobi kita dok su mu misli bile daleko, daleko. Pitao se gde je njegov Pinokio. Oče, napokon sam te našao! Uzviknuo je lutak, a lice mu se ozari srećom. Starcu potekoše suze u očima kada ga ugleda. Kako si se stvorio ovde, mili moj Pinokio? Drehtavim glasom upita Geppetto. Svuda sam te tražio, ali te nigde nisam našao i dok sam čamcem pretraživao more, progutao me je ovaj odvratni kit. Pinokio zaplaka i ispriča mu potpunu istinu o svemu što mu se desilo. Ispričao mu je kako ga nije poslušao i nije otišao u školu, iako sad zna da je to bilo jedino ispravno što je trebalo da uradi. Umjesto toga, želeo je samo da se igra i da se zabavlja, ne radeći ništa i jedući slatkiše. Završio je sa magarećim ušima i repom. I baš kad je Pinokio to izgovorio i krenuo da tužno opipa magareći rep i uši, desilo se čudo. Uši i rep su nestali kao rukom odneseni. Pinokio je opet bio onakav lutak kakvim ga je njegov tvorac napravio. Geppetto ga zagrli i dok su zajedno plakali od sreće što se vide i od tuge što će umreti u kitovoj utrobi, jer izlaska odatle nije bilo. Sve se odjednom uskovitlalo i čamac je počeo snažno da se ljulja kao da je oluja. Ne boj se, Pinokio, ja ću te spasiti, prošaputao je Geppetto Pinokiju u uvo i zagrlio ga snažno rešen da životom brani sina koji ga je ponovo našao. Voda u kitovim čeljustima se zatalasa, brod poče da se opasno ljulja, a kit iz sve snage da kija. Cela utroba kita poče da se trese, a Pinokio i Geppetto
ispadoše iz čamca i počeše da lete na sve strane, udarajući o zidove kitovog stomaka, kao neke stene, a onda iznenada, kad je kit kinuo 20. put, zagrljeni Pinokio i Geppetto iz sve snage, kao katapultirani, izleteše iz kitovog trbuha, pravo kroz njegovu čeljust i poleteše pravac ka obali, gde uz veliki tresak padoše skroz ugruvani. Kad ustadoše da se otresu od prašine, shvatiše da se desilo još jedno čudo. Pinokio više nije bio lutak, već pravi dečak. Njegovoj radosti nije bilo kraja. Još dugo godina živeli su zajedno, a Pinokio je postao pravi dobri sin svom ocu Geppettu, izrastavši u pametnog i vrednog momka kojim se stari Geppetto jako ponosio, kao i dobra vila koja je posjetila Pinokija da uzme svog vernog pratioca Cvrčka. I naravno, nakon svega što se desilo, Pinokio nikada više nije lagao i imao je sasvim normalan, možda malo prćast nos.